su radovi krenuli 31. maja, ugovoreni rok je 60 kalendarskih dana, kao što vidite, znatno pre tog roka se praktično privode kraju ovim asfaltiranjem danas. Inače, do sada je odrađeno prethodno skidanje kolovozne konstrukcije, iskop materijala, ugrađen je novi tamponski sloj debljine 15 cm, bankine takođe i evo danas se privodi kraj asfaltiranja, odnosno asfaltira se asfaltnom masom BNH 16, debljine 6 cm, dužina trase je negde 650 m, urađen je jedan propust cevasti dužine 15 m, takođe su čišćeni odvodni jarkovi i, kažem, sa ovim asfaltiranjem praktično privodimo kraj. Ostalo je još da se postavi vertikalna signalizacija narednih dana i, kao što je predsednica Skupštine rekla, se pokrepe udarne rupe u ovoj prvom delu trase i time ćemo praktično staviti tačku i na ovu investiciju. Trenutno se radi na više lokacija, pričali smo o tome više puta. Trotoari se uređuju ulicama 22. divizije Cara Dušana. Takođe se radi ulica Dobrodolska. U selu Vlasi se takođe radi kružni put kroz selo, ta druga faza od tri faze radova. Tamo će takođe verovatno sledeće nedelje uslediti asfaltiranje. A ono što vrlo brzo sledi jeste početak uređenja Senjske ulice u istoimenom naselju. Tamo je kompletna procedura završena. Tenderska, izabrani izvođač radova, vodovod je zamenio vodovodnu mrežu i očekujemo ovih dana uvođenje u posao i početak radova. Takođe ulica Jevreska, uređenje trotoara i parking prostora. I očekujemo svakog dana uvođenje u posao za uređenje parking prostora ulici 7. juli, takođe jedna veoma bitna investicija vredna 35 miliona dinara. I očekujemo takođe i ono što je možda i najznačajnije, početak redovnog održavanja. Tu imamo puno aktivnosti iz tog takozvanog pojačanog održavanja pod programa. Da sada ne nabrajamo koje ćemo sve deonice raditi, ali ono što je prvo zamišljeno i prvo će uslediti, to je asfaltiranje puta u selu Veliki Jovanovac i u selu Vojnjegovac. Nakon toga, tokom lete i jeseni, bit će još znatno aktivnosti. Pa evo, pomenuo sam, znači, Vlasi se radi, Rasnicu završavamo. U sledeći je, kažem, iz programa redovnog održavanja početak radova, Veliki Jovanovac, Vojnjegovac, kasnije će se raditi i Cerova, Rubinje, Držina, selo Sukovo, Boljskržana, tako da kažem, puno je aktivnosti i vidite da sela nisu zapostavljena, čak naprotiv, značajan iznos sredstava iz budžeta i značajne investicije su ove godine na repertoaru za realizaciju.